Poznojili smo se, jebi. Nuđa, evo ti kamera. Može. Meti mu je na usta. Dođi, ajde. Ajde, evo pozdrav za gledatelje Putevi Madeline. Pretplate se na naš kanal. Pretplate se, to, vidi kako lipo ideš. Kako lipo ideš, evo Marko, podragaj. Nećete. Ajde, dođi. Daj šta ujda. Matići, moj sljadak. Ede, snimaj kako me ujda. Tako, da te podragam. Dođi da te podragam. Dođi. Pođu te podragam, moje drago. Ajde, ajde ujdem. Ujdaj. Dragša. Ajde, Dragša. Emo kapulu. Vidi kada me ljubi. Vidi ko ljubi, vidi soli, puno soli ima. Mi smo sad slani. Dobar dan, dragi prijatelji. Evo, dobrodošli u naš novi video od Divljaka opet. Prije nego što krenemo u video, nego što vam objasnimo da idemo, ajde molim vas, negdje 8600 pratitelja, dajmo još tih 1000 i 200, 300, 400 do 10.000, tako da budemo peteroznamenkasta brojka, ali tako? I Jasone, danas ćemo gore put Velikog Bata. Idemo snimiti našega, to jest idemo pronaći glavnu ulogu u ovom videu. Da, pošto smo mi već bili, snimili smo video o Kijevskom Batu. Tako je, jasno. A mi idemo s ciljem da pronađemo našeg prijatelju, nazvali smo već ime Mrkonja. Mrki, a to je Rogonja, to je riječ je o ovnu. Pošto ste već upoznati, on je već objavljen na portalima razne po Dalmaciji, pa ja mislim... Dosta planara ga stavlja ko ide na Bat. Tako je, kažu da je agresivan, da ih ometa, a mi ćemo ga baš da ga upoznamo, da vidimo kakav je u biti u suštini. Znači idemo u potragu za divljim ovna. Pitomin koji je već u divljini jedan dio vremena znači divlji ovan. Ja sam ga prije 4 mjeseca snimio iz daleka, tad nije tija doći blizu, ali evo idemo ga sad baš pronaći. Kako smo vidjeli ima rožine na slikama ljudi, baš ima rogove neke specifične, ima znači grivu, to niko i ne šiša. Više, kako ga Vuk još nije udavio i to sami ne znamo. Da, ali pitat ćemo ga. Vidimo šta će nam reći. Evo ga, idemo u video. Gas. Surovosti Džaja, a? Je, baš je surovo. Ovo je, znači Štikovo je ovdje ispod. Tu ispod, Promina, tamo i Drniš, ovdje iza Siverice vidi. Tako, Zolj, Lemeš. I budemo mi to obično malo iz drugčije perspektive. Da, i s druge strane. Tako da snimimo sve i budemo naše nepasiće što čuvaju krave snimili prvi povratku. Baš kangali. Baš su impozantni. I sad šta toga ovna drži da ga vučne ne pojidu? Da. Hajde ti mene reći. Možda nema ovdje čopora, možda mu ovaj sam i ne može ništa. Da, kaj sam on. Jer ne treba ih se zanemariti. Koje god imao priliku biti sa blagom. Ovnovi su jako zafrkani. Zafrkani. Čak i jarca nadjačaju. Njihova lubanja je jako. Pa ja znam, meni je babi slomija ruku. Eto ti na. A držala je cijeli život ovdje. Eto vidiš, tako. A ovaj ima ga bokun, ima ga, baš je mrcina. Pa iđemo da ga upoznamo. Ako ga nađemo. Ako ga nađemo, potrudit ćemo se, da. Evo ga, surov život, to je taki je kakvi je, ali ovo je bit će Sizifov posao. Muž vuče, žena za njih, ovo je emancipacija. A ovo nisu ko ovi. Ova nije feministkinja. Feministkinja nije, Oni su, bar životinje žive tako što se tiče normalno. Je. Evo ga. Kako samo muči. Ali zanimljiva fora. Kako je snažan, pogledaj. Je, ali sa zadnjim nogama, pogledaj, glava mu je okrenuta put nas. Ćemo mu pomoći. Evo ovdje krenuli smo se penjat. Ovo je baš uz vrh uspan. Tu su kravice. Malo su i 2 vola pripala. Ali, šta ćemo? Ali vidi njega. Ono bik. Onaj gor misliš? Dole se jedan s leđa javlja. Biće. Ne bi veleslalom trčali. Ali vide on da mi njima nismo opasnost. Iako je ova sad ostala sama ovdje. Pa da ne bi bilo
Igraj mujo. One su dobre. Dobre. Ja moram ih. Tu smo pod baton i pod ovnom. Sad pitanje, a nismo mi valjda ljudi meću na Instagram na dnevnoj bazi. Da. Sada mi budemo tolike sriće. Da. To bi stvar onda bilo. A potrudit ćemo se. Trebali smo neku ovčicu poniti. Da ga zavapimo. A ovaj kijevski bat je baš impozantan. Kad si ovako podno njega. A za one koji nisu gledali video, mi smo se ovako dol, ovo najvišom divljinom dol spustili. A možda ćemo i opet ako naiđemo na ovno. Pa nije onda bija. Da. Onda je bilo i ledeno, ali nismo ga mi vidjeli ono. Da. Sad jel bija, nije. Ko će ga znati? Ko će ga znati? Vidiš ga. Evo ga. Evo nas na vrhu. Tragovi su njegovi posvuda. I vidjeli smo ga dole. A on je ovdje dole. Sad ćemo ga posjetiti. Mrki! Di si, frendu? Hoćemo li? Eno ga u žbunju. Na. Doćemo, sad ćemo dati na ranče. Kako je baba? Prvu oč. Daću ja vama prvu oč. Evo ga ovdje dol. Imam za tebe nešto. Lipo. A mi se ne moramo spustiti normalnim putem nikako. Dođi. Pazi. Ne treba mene on. Pribit ćemo mi sebe. Mrki. Dođi. Prvu oč. Dođi, maleni. Evo ovdje je sve puno njegovih ostataka. Dođi, mali, dođi. Mrki. Evo ga, dođi. Evo ga. Pazi, Draja, pazi. Pa, nu. Uf. Jes dobro? Dobar. Polako jebem ti jarca. Ne treba ja ovoga tući. Dođi, ljudsko. Vidiš da je dobro ovo što smo čuvali ovdje. Dođi, imam za tebe listu. Dođi, na. Dođi. Ajde. Hoćemo sisnu, amo sis. Amo sis, pa ćemo ja naravno. I dođi. No, pa doći. Oj jeve. Nema veze, sad ću. Oj jeve. Sad će on doći. Sad će ja doći do tamo. Na. Dođi. Evo ga, hoće tući. Sad će on mene tući. Dođi, evo imam za tebe, dođi. Evo. Vidi na ranicu. Vidi. Na. Dođi. Evo. Tu mu baci. Evo ga, dođi. Evo ga. Ne bižat. Nemoj mu, ovdje se treba bliže. Na. Dođi, evo ti na ranicu, evo. Dođi. Ajde. Evo idi. Dođi, imam za tebe, dođi. Ajde, evo. Dođi, malini, dođi. Evo ga. Bravo. Papi, ne boj. Papi. Ajde. Neću, ćeš i s menom prominu. Imam ja te, naćemo ti curu i jednu tamo. Ajde, naćemo ti curu. Na. Ajde, dođi. Ne boj, ne vidiš ti od rogova ništa, evo ti. Evo, ajde. Bravo. Ajde, pi. Evo ga. Dođi, ajde, ne boj si.
Ne boj se. Jebate, od Rožina ne vidim. Rožina jadan, ne vidiš ništa. Dođi, kako te nije Vujo te nije. Bićeš sad glavni i ćeš biti lik u videu. Ajde, papi, evo ti. Ajde, dođi, evo. Ajde, malički. Ajde, ne boj se, dođi. Na. Ajde, maci moj. Gdje su ti okice tvoje? Mali naš divu, a ima u njemu ali priko 50 kila. Ima u njemu 80 kila. 80 kila. Stoji on ko kangal. Čujem da tučeš ljude. Češ tući nas. Nećeš. A mi smo divljaci. Nećeš, vi ste budale. Nećeš s budalama ima posla. Evo ga. Ne boj se, neću te ja. Trebali smo mu soli poni. A sole one vole, jebi ga. Pozda ne voliš naranče. Znam ti kupio naranče. A kupili za tebe. Vidiš da sam Dođi. Dici ti mene. Na. Drago mu je, dođi. Mrkonja moj mali. Dođi. Ej, ne boj se. Na. Dođi, malecki moj, ne boj se ti. Dođi. Vidim da si namištija glavu kako što me zvizni leto. Aj kamericu, evo te ovdje polizu na malo kameru. Ne, smrdim ti, jel? Poznojili smo se, jebi. Nuđa, evo ti kamera. Može. Meti mu je na usta. Dođi, ajde. Ajde, evo pozdrav za gledatelje putem Adeline. Pretplate se na naš kanal. Pretplate se, to, vidi kako lipo ideš. Evo Marko, podragaj. Neće tebe. Ajde, dođi. Ajde, ovo što se ljutim. Ajde, dođi. Ajde, dođi, evo, ajde. Ajde, dođi. Ajde, lipo, kamera te snima. Ajde. Evo travi. Evo travi. Bravo. Vidi koje moje lipe oke moje. Šta ujda. Matići moj sljadak. Ede snimaj kako me ujda. Tako. Daj te podragam. Dođi da te podragam. Dođi. Pođu te podragam, moje drago. Ajde, ajde ujdaj. Dragš. Ajde, Dragša. Evo kapulu. Vidi kada me ljubi. Vidi ko ljubi, vidi soli, puno soli ima. Mi smo sad slani. Smo slani. Bravo, prijatelj. Bravo. Vidi, jesam li slan. Zato meni kažu na pregledu imaš tlačnu veliku. Zato ja me želi, vidi ga. Bravo, moja maci, moj Vidiš ti da je on pitom, da je on dobar. Ušta me ujda. Ujda. Tebe onaj Radman, hoćete onaj Radman. Reci Radmane, evo ti šipak, reci, ne možeš ti mene. Šta si dobar. Iđi meni, dragi, šesni moj. Aj šta si šesan. Svi mediji o tebi pišu, svi mediji. A sad su došli ovi najvjerodostojniji. Svi mediji o tebi piše da tučeš planinare, a ti ljubiš ih. Vidite da je... Reci, on ne znaju šta je ljubav. Ti hoćeš ih ljubiti, a oni biže od tebe. Treba se malo sprijatelji. Reci, kad ne znate. Ne znate o nama ništa, reci. Nemoj. To. Hoćeš tući. Ajde, nije problem. Volim ja kad tuče mene. Dođi. Ajde, dođi. Ajde. Šta je on sad osjetio da on nas ide udati? A, sidi. Biće ima tu crtu. Da, biće ima. Dođi, ajde. Idi. Dobro. Ajde, dobija si malo po rogni. Dobro, dođi. Ovo biće kako i tuka, naš. Da se tuka, a? Dođi. Od takve silne ljubavi i ti nas tučeš. Sad se traži zalet. Biće namirisa. Znaš šta, namirisa i muško. Da vidim te prst. Raskrvarija me, da. Toga malo. Ricate malo. Sad, ako smo zarazije, sad ću i ja početi bost ljudi. Sad nastupa komedija. Ne boj se, ajde, da se bojiš. Neće bojiš, Dođi. Pa malo smo se sam mazili, sad ti tu nama. Sad ti ja tući. Sad ti ja tući.
Možda je zato Jošaća, možda ga je zato krdo odbacio. Da, moguće. Da. Malo mazija pa tuka, a nije to baš tako. Ako će biti dobar, budi dobar. Šta je? Ajde dođi, ajde nema veze, pomirit ćemo se. Šta Jasone kažeš? Ma top. Našli smo našega prijatelja. Planinskog prijatelja, našeg Mrkonju. Mrkonja, Amuća. Naćemo šta ovčica. Duše ne na 2 noge, nego na 4. Evo Bleji. A mi se penjemo ovdje, baš ovdje divljina. To je strmo je. I vlažno je dosta. Treba ovdje biti oprezan. Sada kako se ova drva posušla, a? Koji bi će i od vlažetne? Od vlažetne, da. Svi, kliza se kod djava. Hajde Mrki, na. To javlja se. Na. Javlja se Mrkonja. Hajde Mrkica, ajde. Ajde, idemo gore, idemo isto. Dođi. Hajde Mrki, ajde. Na. Dođi. Sada ga treba malo zavabiti. Dođi, bit ću ja. Dođi Mrki, dođi. Ja ću doći malo na njemu bliže. Dođi. Ajde. Dođi. Evo ide na ranče u džaj. Evo ga, Mrko. Znaš šta džaj, aj penji se put gor pomalo, a? Hoću. Onda na guzicu će me lupa. Evo, ajde, Dođi. Ajde Mrko, ajde, evo ga. Sad mi je glupo salaz, kad ja salazim, ja on možda uteka malo dol, znaš? Ne, evo sad će ja onda ići. Ajde s nama, ajde. Ajde Mrko, ajde Mrko. Aj sam. Ajde. Sad će vam sad s nama gore, ajde Mrko. Dođi. Ajde Mrko. Evo ga, istrali smo ga na vrbata. Na. Na. Samo se pazi da se sad ne bi zaletija slučajno. Znam, ja čekam. Jel viš kako gleda? Znam ja da on gleda. Ispod muća. No. Hoću nam ovog vola. Ko će ga srušiti, najbolje mi ga je ovako prije. Sad ga džaja trebali negdje zavabiti malo. Sad će mi. Sad će njega voda, tamo mene. Pa da i oti ću ja njega, pa ću mogu dojiti. Baš mu vidiš podmuklost malo, a? Je. A opstalo je to u divljini pa... Dođi Mrkonja. Pa ćeš mene, evo, ćeš lizat. Evo, aj. Evo. Dođi. Ali ujdaš ti, dobro ti ujdaš, dobro. Dobro ti ujdaš. A dici moj. Ćeš još malo, ajde. Dici. Šta imaš reći za naše gledatelje i pratitelje putevima divljine? Ćeš ih pozdraviti? Hoćeš ih pozdraviti? Reci, slobodno vi dođete, nisam ja tako agresivan. Malo me vi nervirate. Pa ću vas ja malo zera klepniti, ali to ništa nije strašno, to ne boli. Jel tako da ne boli? Eto ga. Dođi, ajde. Dođi. Evo ga,
Ljubi ploču. Aha. Evo. Evo ga, hoće, voli tebe Marko i gotovo. Izgleda se kuži oko struje. Pozdrav. Reci, proglasili ste me agresivcem, a ja nisam ni ja od agresivca. Jedan malo volim rogom upalit, ali dobro, nije to strašno. Može. Sad ćemo se slikati ja i ti. Hoćemo li? Hoćemo li? Dođi. Vidi. Bravo. Ne boj se, nemoj se bojati. Ne boj se. Sve što je spretan, gledaj. Dođi. Eto ga, popeće se on nama. Dođi prijatelj. Dođi. Imaš li vode da mu dademo? Ima. Dajte vode. Evo ulide u moju ruku. Pa ćeš ti moju ruku uliti. Dođi. Evo ga. Dođi. Evo ga. Da ulide na moju ruku slobodno. Evo li, tako. Ajde, pi. Ajde, pi. Ajde. Šta ne livaš, ajde. Ti mene, ko da spase, pa me ujdaš. Ajme meni. Evo naš gdje mu moga dati. Ovdje Mrko. Dođi. Evo ti vode, evo. Evo ga. Pij vode. Evo, tu ti je voda, ti neš da piješ. Ajde, hoće. Evo ga pije. Ajde. A ti više voliš papat. Je to buva, a? Koji je to stršljen? Čudi se ovaj dron. Ajde s nama, ajde šić s nama. Ajde naćemo ti ovčica, šta? Pa ajde s nama, ajde. Ima mista za tebe, ajde dođi, ajde s nama. Nećemo te na ražanj, ne boj se. Daj, ovo će biti svijetno. Ajde, papi, ajde. Sidi ga, i šta to radi? Sidi ja, snimate. Da te naši pratitelji, gledatelji lajkaju i kažu kako si lijep i da ne tučeš. Jel tako? A ti si tako dobija po glavi. Ko te to udari? Ti si dobija to negdje pod interes se negdje dobija, jesi? Jesi, dobija se negdje. Se to s vukom, kla. Ne. Ja te hoću pomazati, a ti hoćeš me tući. Ne. Vidi, broj je 50. I koliki su. A neću ja tebe, ne boj se. Neću. Aj s menom, idemo u promjenu. Idemo. Ajde, imat ćeš pas koliko hoćeš, ali imaš ti ovdje slobodu, reci. Najljepša je sloboda. Samo ako Vujo neće da dođe. Njih više, reci, meni jedan ne može ništa. Ali njih više možda će me udavili, jel tako?
A neće oni mene udaviti. Pametniji sam ja od njih. Eto, nije. Nećemo ga više gnjaviti, neće da se druži s nama više. Mrkonja, papa, vidimo se. Papa. Aha. Mrkonja. Ode nam mrkonja. Neće da se više druži s nama. Nećeš više s nama, aj s nama, idemo. Emo miša. Ono rangerski, kaubojski.
I evo, dragi prijatelji, nadamo se da ste uživali u ovome videu, ovdje smo našli. Svaka čast, Jasone. I naš nas je prijatelj malo napustio. Eno ga gor, gleda nas, tepi nas. Dosadili smo mu. Ali dobili ste najvjerodostojniji snimak divljeg ovna. Je. On je bio pitam, ima on i markicu. Zašto je on završio ovdje, ne znamo. Da. Možda se boji Grlića Radmana. A možda jednostavno Joša uteka. Je, i uteka, da, ali nije on toliko agresivan. Ne, dobar je, treba se samo... Samo ga malo... Je, ali isto voli pokazati ono ispod muša, ima crtu jednu. Gledajte, ako bi došao na kraj stijene da te malo sruši, da te ubori, ali neće. Samo nemojte mu, koji pasu, nemojte mu pokazati da ga se bojite. Da ga se bojite, To ti je isto slučajno koji pas. Javlja se. Ti si frendu, ti si mrkonja. A vi se pretplatite na naš kanal, podijelite ovaj video, nadamo se da će ga vidjeti puno ljudi, jer ovo baš će biti smijurija, a? I uživajte u daljnim našim avanturama. A vidite u pozadini križ ovdje, Dinara, Veliki Bat, Marin Bunar, Troglav. I čak mislimo jedan od idućih videa ići gore na Marin Bunar, pa ćemo snimiti gdje je prva crta bila, pa tu ako ima neko ko je bija, nek nam se javi. Tako da može nam nešto pobliže o tome reći. Jasno. Eto ga, vidimo se i pozdrav. Pozdrav. Živjeli.